Gde ste ljudi, dobrodošli u još jedan novi video, da li će ova igra postati samo još jedan glupi Brawl Stars klon ili će možda biti nešto novo, uzbudljivije, zanimljivije, ja sam spreman da ispeglam i da uništim ovoj igri, a da li ste spremni i vi, ako jeste, lupite like, lupite subscribe i pokazat ću vam šta vas sve čeka u Freehem Royalu. Prošetaj buđu ovog leta, jel buđa samo sa cool facama šeta, crvena ili žuta, naruči buđa majicu odmah. Ćao ljudi, možda ste vidjeli ovu igru, već sam jednom snimio, možda niste. Potpuno nova igra, isti kao Brawl Stars. Vrlo interesantna, iskreno, jako je zanimljiva za igranje, jako se lako dobiju heroji. Kao neki tamni, mračni, očajni Brawl Stars. Ali ima interesante heroje, što je interesantno. Recimo, ima ovaj što puca, ovog sam igrao, međutim imam i ovog što baca neke bombe. I onda on kaže, daj da im bacim jednu bombu. I stvarno, bacim jednu bombu. I rokne im bombu. I zvekne im bombu. I oleši im bombu. Imaju dva moda, za sad nisam otišao, nije novi. Odigrat ćemo prvo prvi, da vidite šta se tu radi, kako se bacaju bombe. Oba moda su dosta zanimljiva i interesantna. I mogao bih vam preporučiti da definitivno probate ovu igru, zove se Freehem Royal na Play Store-u, potpuno besplatna, odmah skinete, igrate, instalirate. Ako vam je dosadno, sad je leto, napolju vruće, sparinčina, a vi lepo uzmete Supreme Nexus, ventilator i hladite se i gladite se i lepo igrate Brawl Stars ili Freehem Royal ili šta god. Dakle, ja višao kao on baca ove bombe, višao i onda bomba pukne. Znači, tu gde on baci bombu, bomba pukne. E, sad ćemo da imamo što radi, višao, vu, ide bomba, vu, ovaj malo nevidljiv sa tu. Ovo možemo ovako malo jače da bombu bacimo, idemo ovako, zu, ok, ovaj pobego, možemo bacimo neki ventilator, to je da on utekne, viš kako on utekne, on je lukav, tu smrda mali, šta je ovo, ovo je od ovog mog heroja neke bombe, idemo, zu, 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 ili ga udaramo, ili ga bijemo, slabo ga bijemo, slabo ga bijemo, evo ga, evo ga ovde, op, pogodili ga, bravo, zvekli ga u glavuđu, ovo smo ga promašili, znači kad te napadnu, ti ventilator ovaj upališ, brate, cincilator, Supreme Nexus Shop ventilator i ubiješ ga, čekaj, jel se ovaj ovde krije, krije se tu smrda mali, dođi mali smrdo, evo ga ovde smo ga pogodili, e sad ima ovu veliku kad bacimo, vu, pravili smo lep damage, evo ga ovde, opa, pogođen, evo ga, opa, pogođen. Ovdje smo ga malo failovali, ok, idemo cincilator i nazad prelećemo šumu i drva i gore i šuma i more, sve prelećemo, idemo dalje, gde ste prijatelji, dođite i neprijatelji, tamo ovi su ga zaglibili, uu, ovi me napali, će ja upali moj cincilator i ja sam utekao, vidio kako on dođe tu na mene i ja ga udaram, zuzuzu, 700, ovo ono, sad će bacimo jači i on će kao tamo beži, mi smo to promašili, a ovo je ostala vatra kao neka gori, viš gori vatra, sad u nama, cincilator, vadi me iz govana, cincilator, ventilator, ček, ovog smo pogodili, mali damage pravi, mali više on ništa, brate, ja brate 7 puta da ih pogodim da bi nekog ubio, smo mi pobedili, ja sad nemam pojma, Winners, Supreme Nexus, Betrow i Fofan, Fofan se zove lik, zašto se zove Fofan, ne znam, ali dobro, šta da se radi, Fofan, evo sabira mi neke poene, evo sabira mi nešto svašta, interesantno, fino, cool, dobio sam neku pobedu, izaćemo iz ovoga, jer smo osvojili neki trofej, neku nagradu, nismo li sljedeću partiju i kutija, i trofej, i nagrada, dve ćemo, tri ćemo kutije otvojiti, vidio, quest neki, dobili smo 20 ovih poena, evo je kutija, evo je kutija, tu je, evo da otvorimo kutiju, fu, bravo, bam, ide kutija, zlati se, zlato, jel imaš nešto, neki poen, ovo je dobio sad neku moć, dobio je neku novu moć, aha, to sam kolektovo, i odem na njega, i izaberem Pyro Bullets, free, puca 5 metkova, svaki metak deli, a ovo je nova moć koju sam dobio, ala prijateljo, možda iskoristimo, ćemo da imamo, ne može, ovo su neke pasivne, ovo je aktivno, to sam dobio novi, sad ćemo njega da igramo, sad ćemo njega da igramo, u ovom novom modu, ovom du, da probamo, da vidimo šta se ovde radi, kako ovo ide, evo nas, tu smo, duo Headhunt, da li mislite da je kopija Brawl Starsa, ili su samo inspirisani malo Brawl Starsom, napravili su neku svoju unikatnu i univerzalnu stvar, da li je ovo kopija, ili možda nije, ili je možda igra koju bi možda i vi igrali, da li bi igrali ovu igru, napišite mi u komentarima. Ja ću ove da pucam, zu, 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 dođi prijatelj, vum, ovog sam počistio, razvalio, ideo sad ja protiv njega, on protiv mene, on ima više udaraca, ja imam ovo, ja ću sad da uteknem, međutim, i sad ću ga pucam, i još jednom kad bi ga pukao, op, i umro sam, i on je umro, jeste, umro je i on i ja sam umro, bojit smo umrli, dobro, nema veze, mislim da mi on ne treba, trenutno skočit ćemo vamo, mi smo prvi sa 6 poena, oni se tamo biju s nekim drugima, čekaj, gde su prijatelji, gde su, jel ovo, Bel, jel ovo Bell Isabel, aha joj ga tamo jedan, dobro, dobro, mada s njim se ne bi baš tukao, mada ajde, realno, mi smo isti, najjači smo najjači, 1, 2, 3, pucam, dobro, ovako ćemo, ovo malo sam ovo failovo, malo sam loše bacio, izdo sam svoga prijatelja, izdo, ubi ga ovaj bok te, ajde ti se porokajte pa ću ja da ubijem, uzmem killove.
Evo ga, pao jedan. Kad bi još drugi pao, e, živote. Op, op, jedan, dva. Op, dobre, pade on, pado ja. Jel moguće, dva puta se poubijam slikom. Ovo Brawl Starsu ne dešava toliko često. Coj na healovati, ajmo prijatelj, on puca neke snajpere. On je kao Belu Brawl Star, sad će ga ovaj ubiti, uništit će ga u batina. Sad ću ja prvo da ga spasem. Zu. Što je, on zapucalo se lagovi kao u Brawl Starsu isto, ovo je kopija, 100%, ovako si Brawl Star zapuca, stari, stari igro prokleta, stari, dobro je, okej, okej, živ sam, ne znam kako, nekog sam ubio kao, ne znam kako sam ga ubio, evo ga, nahilili smo se, pucamo, 1, 2, 3, zu, idemo se ću malo da uteknemo, okej, ubio me, kako ja sam odskočio dalje, odatle, bio sam 700 godina, isto kao Brawl Star, isto se ovako i Brawl Star zbaguje, bio sam 700 godina tamo, či da imamo, aha, dobro, dobro, mi imamo 15, oni imaju 14, 14, 14, a će ovo biti napeta borba, evo ga ovaj, zu, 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 imamo še jedan, še jedan, še jedan, zu, idemo sad, zu, bravo, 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 idemo ovako, malo ćemo od iza, ovi se tu kao nešto nabadaju, 1, 2, dobro, idemo dalje, 3, ovog smo razvalili. Mi imamo 20 i ovi vam imaju 20, moramo da se stignemo. 20 sekundi do kraja, 20 sekundi do kraja, evo ga ovde. 1, 2, 3, se me ubiju. Ovog sam ubio, bravo. Ovog isto mogu da ubijem. Da, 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 idemo brzo, idemo. Opa, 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 ne ubio on mene, 22, 22. Jo, moj prijatelj mora nekog da ubije. Prijatelju, ne, oni imaju 25, drugi smo. Nema sile, pobedimo. 4, 3, 2, ja nemam koga da pucam. Ne mogu da, verujem da su me ubili. Ne mogu da, verujem da su me ubili, bre, isto mi se odešao u Brawl Starsu. Izgleda je ovo neka moć kada on nešto uradi, da se nešto uradi drugo i to. Nije kao gadget i to. Drugo mesto trofeji, dobro. First victory, second place, aj nije tako loše. Dobio sam svaki neki poena i rešio sam neki quest. To ćemo da, op, uradimo, da uzmemo, da imamo sa što ima trofej, neka nagrada. Dobro, kutija, evo je kutija, ovo je jača kutija, ovo je luđa, ovo je veća, ovo je bogatija kutija od svih drugih bogatih kutija. Opa, svija zlato, 350 zlata. Nova, aha, samo jedna mina, treba ti 5 da bi otključao, aha, za tog lika. Ovdje smo dobili isto jednu za ovog lika, dobro. I dobili smo orbove za onog heroja kog imam koji nisam ni jednom probao, sad ćemo njega promo. To je Bell, činimo quest, smo neki uradili, stani. E, ovaj, dobro, uzit ćemo poene, fala, jesmo dobili kutiju, nismo, fajteri, gde su, aha, ona može da je madam se zove, možda je digrebo level da bude jača, luđa, bolja, ovde nema šta da joj damo, uskoro stiže, šta je ovo, Envoy of Chaos, Summon Creature, on poziva neko čudovište, on poziva neko čudovište, sad će nju da selektujemo, dimo šta ona radi, ovde smo otključali nagradu, uuu, solo mod, jao, novi mod, sad će to da igramo, sad će to da igramo, prijatelju, sad sam još otjučao, majko, šta mi ovo pokazuje, na kom heroju sam nešto, level up, aha, možeš jednom da je dignemo, pa nego šta ćemo, samo diži, prijatelju, diži, ne pitaj, plaćaj, ne pitaj, plaćaj neveresiju, plaćaj pozamljuj, znači, samo peglamo, da li vam se sviđa ovaka igra, da li bi ovo igrali, da li bi želi ovoga još, ako daš, lupite like, ako ne, lupite dislike, ja ću to znati, da procenim, kad budem video, like, dislike, dislike, like. Like, dislike, this, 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 like. Dobro, sve nešto like ima u sebi. Sve što ima like u sebi, sigurno mora se lajkuje. Tako da i vi lajkujte mene, jer ja nemam like u sebi, ja volim da se lajkujem. Nima šta radi ova, lebati. Lebati šta radi, ona baci ovaj neki, i pozove neki pipak. Šta radi ovaj pipak, ja ne znam. Ali ćemo baciti ovaj ovako. Ili bacaš ti ovaj lutko ili ne bacaš? Gde je moj pipak? Pipak šta radiš ti, bre? Mislite, moj pipak ne radi, živote, lizalicu. Ču ubiti ovoga, a? A ovo kao ide skakuta kao, ovako skak skok, ovaj će me ubiti, ovaj se healuje, bok te, gdje je pipak moj, pipak, pipak, pipak me healuje, ali ja ne pravim štetu. Evo ga, drži ga, drži ga pipak, to pipak ubi koja jači, on ili pipak, izlao on, ubio ga pipak, dobre pipak, gledaj, dobio se neke čizme, jel se healujemo, ubili smo ovo, vidi moj pipak koliki je bok te, neke čizme, imamo neke vampirske zube, to znači se healujemo, ove kutije treba ubijati, kad ih ubijete dobijate neke iteme, i onda ste jači, i onda ste luđi, ovi moji mi baca neke štitove i to, ovi mali pipak, gdje da nađemo što nekog, evo ga ovde, buć, je li ga udarilo, nije, evo ga, op, o, udarilo ga, bravo, op, dobro, on će da se healuje, oće, a? Ovdje se healaš, jeli govnar? Du, bre, ubi ga to. Evo ga novi pipak, ajmo pipak za mnom. Za mnom pipak, dva igrača su ostalo. Ovo je u stvari Royal, Battle Royal, znači ko ostane zadnji taj pobedio. Ovdje je neka kutija. Sad imamo i štit i čizme su za nama. Ju, dobio sam puno štita. Dej, boj pipak, zašto ne nađe nekog pipak? Pipak, zašto nikog ne pronađeš? Čest, čest, Dudu, ovdje često inače mogu da vas napadaju, da vas biju. Da se tučite sa čestom. Gde se ovaj krije? Evo ga tu. 1, 2, 3.
Dobro, evo ga, džinovska sipa. Džinovska sipa je tu, sad će ga sipa. Sad će sipa i poliva. Sipa i sipa i... druže, šta sam uradio? Druže, kako sam ga pokidao? Odličan je ovaj hero, iskreno. Ova džinovska sipa melje. Melje, delje, ubija, razvaljuje. Evo ga, prvo mesto, 10 trofeja. Rank 1 sam dobio. Poene sam dobio. First victory, doubleri, remaining, 31 sam dobio. Biće čest. Biće čest poklon za mene, jel tako? Evo ga, trofeji. Evo ga, up, kutica, otvaramo, može. Kutice, otvori se, šta ima u tebi? Malo zlata, malo kanđi. Dobro, jedna kanđa. I to je to, nema više ništa. Au, dobra igra. Dobra igra, zanimljiva igra, brate. Ovaj solo mod je baš dobar. Mnogo dobar. Ovo je kao showdown. Ima još jedan kao timski, verovatno, ovaj mod ili tako nešto, ne znam, ali vidjet ćemo. Jednu zlata imam u shopu, šta ima se kupi, ali ima nešto. Uzeo sam, ovo mogu da kupim za 100 zlata, ovih 20. Ovdje mogu da kupim 11, ovdje mogu 14. Pa ništa mi to ne znači nešto puno. Ovo za gemove, token double i to. Tako da, like, subscribe. Ako vam se sviđa igra, bit će još, ako vam se ne sviđa. Šta da vam radim, nećemo više snimati, toliko o tome. Hvala puno, vidimo u sljedećem klipu, budite dobri u sljedećem vidjenja, kupite nešto u SN shopu, ćao!